Dobro jutro, dobar dan i dobro veče, ovde je vaš domaćin, Filmadžija. Da, tako je, ovde je Filmadžija i kao što znate, ja imam jedan prebrutalan film za vas. Prebrutalan film Rebel Ridge. Oduševljen filmom, glumac je na mestu, izgleda neki novi glumac, dečko u usponu, koliko znam, uskoro će izaći serija koja je dugo očekivana od strane mene i mnogih ljudi na ovom svetu. U pitanju su The Lanterns, lanterni, da, tako je, on će biti novi zeleni lantern u novoj seriji, a u ovom filmu je on zabrinuti rođak koji želi da izvadi svog rođaka iz zatvora, da plati kauciju za njega i jednostavno da započne sa njim neki novi život, da mu pomogne da se malo više okrene ka pozitivnoj strani života i da ne bude uvučen u nešto još gore od dilovanja drogom. Međutim, sve to prekida jedna rasistička policija koja ga zaustavlja i oduzima mu novac sa kojim je on treba da plati kauciju. E sad, to je neki početak filma. Kako se radnja razvija? Pre nego što počnemo uopšte da pričamo o ovom filmu malo više, bacite like, subscribe, ja vas jako molim, raširite ove moje videe da se čuje za mene i dajte da pričamo o dobrim filmovima. Želim da vidim komentare, recite mi šta mislite vi o ovom filmu. Ja sam oduševljen, ali u isto vreme i razočaran. Da, to se dešava često u nekim mojim recenzijama, ste to već čuli i videli, zato što film je dobar, ali onda useru kraj. E sad, da vam kažem pre nego što nastavim da pričam o ovom filmu, ova recenzija filma ima spoilere. Ako niste gledali film, spoiler alert, u ovoj epizodi ću iznositi detalje filma, ne sve, ali ako niste gledali film, preporučujem da ga odgledate, stvarno preporučujem, idite sad. Sad idite i odgledajte ovaj film. Uživaćete u filmu, imate ga na Netflixu, ako ne imate ga na nekim našim stranicama koje ja neću da reklamiram dok te stranice ne počnu da me plaćaju, a za to ja moram da stignem do 1000 ili ti 10.000 pratilaca. Tako da bilo bi cool da me ispratite, i da stignemo zajedno do tih 10, pa onda do 100, pa do 200, kako bi to bilo lepo. U svakom slučaju, Rebel Ridge, film koji ima tu neku malu rasističku notu, ali ne radi se samo o tome, nego mito i korupcija. Mislim, mito nije tu, mito je u školi, ostaje korupcija, Korupcija u ovom filmu koja drastično raste. Gledajući film, kao što sam i rekao, dosta mi je pomerao emocije. Imamo tu dečka koji, kao što sam već objasnio na početku, želi da spase to jest da izbavi svog rođaka, međutim sve nekako mu se prepreči na tom putu, nije mu dozvoljeno da izvrši svoju misiju, ali ono što je interesantno, policajci ne znaju sa kim imaju posla. Misle da znaju kada kasnije otkriju preko njegovog dosjea da je on bio u vojsci i onda šef policije, postavi pitanje ovoj ženski koja traži podatke o njemu dok je bio u vojsci, postavi pitanje da li je bio u borbi dok se spremaju da izađu napolje, da ga sredi on i još jedan policajac. I naravno ona mu kaže da nije bio, ali postoji tu neka skraćenica koju ona ne može da razume. E sad, tu počinje jedna od mojih najomiljenijih scena u ovom filmu, gde on kaže, nije bio u borbi, ok, da, lako ću ja da ga sredim. Međutim, ta skraćenica znači mnogo više. Znači da dečko može da rukovodi bilo kojim oružjem, zna kombat, borba, u stvari prsa u prsa, i sve je to tako brutalno prikazano kada se oni obraćaju njemu, a on jednostavno zna šta su oni uradili i zašto su izašli iz policijske stanice, jer nemaju pojma ko je on i šta znači ta skraćenica. I onda on deklamuje tu skraćenicu dok šef policije pokušava da izvadi pištolj i da ga uperi ka njemu. Prebrutalna scena, sad sam se naježio. Tu se naravno ne završava priča i tu ne počinje ono Rambo stil filma. Šta više, film kao film od mene ima 4 zvezdice od 5. 4 zvezdice od 5, zašto? Kraj
je mogao da bude mnogo realniji i mnogo bolji. Pazi, dečko nije išao na to da ih pobije, taj vojnik. On je išao na to jednostavno da stane na put toj korupciji i da raskrinka celu ekipu. Što je mene jako iznerviralo zbog te osobe. Jedna žena među svim tim policajcima koja je bila za mito i korupciju i gde je posle kao imala promenu mišljenja, za mene je to jako jadno, glupo, gde mi posle nemamo taj neki zaključak, završetak kakav bi trebali da imamo, nego imamo nešto kao da je nešto na brzinu to urađeno, ispakovano, ali mislim da bi bolje bilo da ih je on sredio nekako sve i da su oni posle njega ipak nekako uhvatili, bacili u ćeliju, a da je on kontaktirao, pošto on sve vreme imao kontakt sa nekom ekipom koji su, to su neki mafijaši, gde su mogli mafijaši da mu pomognu kroz te neke veze da dođe neki veći lik iz policije i da istraži, ja ne znam da li je to neki kao državni istražitelj ili kako se to već zove, da istraži celu priču i gde bi oni kasnije uhvatili krivce i oslobodili njega. Ja bih bio srećen da smo videli neke scene na sudu kako su oni optužili recimo šefa policije, kako on završi iza rešetaka. To bi mi bilo mnogo zanimljivije nego što smo se vukli po putevima u tom gradu i imali smo slične scene iznova i iznova. Ali kao što sam i rekao, film pomera emocije, zato je dobio 4 zvezdice, a ne 3. Uživaćete. Film ubija jedno kišno popodne ili jednostavno napravite kokice uveče i gledate film sa prijateljima, porodicom, momkom, devojkom, nebitno možete i sami, nikako za klince, ali definitivno je ono za tinejdžere, nema seksualnog sadržaja, ali ima dosta nasilja, ali smatram da ovako jedan film može mlade dosta da natera da razmisle o toj nekoj karijeri u vojsci, iako naravno to neće izgledati tako kao što su oni objasnili, barem ne u Srbiji, ali stvarno izgleda prebrutalno. Inače, čuo sam da SAI raspisuje konkurs, ko želi može da se prijavi, znači mladi, ako vas to zanima, sada je pravo vreme za to. Inače, hvala vam što ste me pratili, da ste mi živi, zdravi, Bog vam dao sreće i zdravlje i vidimo se u sledećoj epizodi.